Kad je jutro sunce sneno otvorilo oko, iznad Beograda, visoko, visoko, imalo je šta da vidi sa tolike visine. Grad se sprema da potrči u plave daljine. Poranio sa Beograd, umio se lepo, uskočio u patike, a i bos će neko. Obuko se u trenerke, šorceve i majice, šareni se od života, belog grada lice. Dakle, dobar dan, vidjeli ste ovo posle špice, to mi zovemo to posle špice. Znači, video snima koji nas uvodi u priču. Dobar dan, Dejane Nikolić, dakle, direktor Beogradskog maratona. Ništa se tu nije promenilo, osim što je sad 29. po redu. Pa to se menja iz godinu u godinu. E, a ne menja se ni to da je već po tradiciji tu naš prijatelj, saradnik Peđa iz Banja Luke. Sam u pravu, Peđa? Dobar dan, pozdrav svima. I ja sam bio 94. kada je taj maraton bio tu i to je bilo jako dobro, puno je godina prošlo. Smijem li ja uzeti jednu pravu kratku minutu za nešto drugo pa vi nastavite ako mi odobravate? Ajde, minut. E ovako, predsjednik, to je premijer Vučić, ne baš mudro je stiskao Izetbegovića juče za izjavu ustaški zločini citatom iz filma knjige Nož. Berček Sikter Efendija o bošnjačko-srpskim zamjenama Cipela. Neka je on obišao selo svojih predaka u zloglasnu Bugojansku šumu gdje je umoreno 41. 500 pravoslavni antifašista i prošao kroz Banju Luku. I onda dolazi do pududaranja, pomalo opasnog, u 9. maj, dan pobjede. Otvaranje 7. maja je ovdje obnovljene Banjalučke džamije Fešhadije, paralelno uz 3 dana komemoracije Nešo Jasenovačke Savske gradine. I onda u Laktašima Dodik koji je nenačitan je samo trebao citirati one teške riječi Brane Crnčevića koliko li Srebrenica može stati u jedan Jasenovac. Onda u političkom komentarisanju, zveckanju, kostiju, uz eho druže Tito mi smo ti se klali, nema uopšte kraja. Sve zbog poglavlja 23, pa izbora, pa nesretnih zločina, haških presuda, dok stisnuta Kolinda od amerikanskog sekretara za holokaust deseti o novoj Hrvatskoj do Pacifika. Ja se zahvaljujem, izvinjavam se, hvala za ustupljeno vrijeme u predizbornoj Srbiji. Prijatno. To je bilo to za početak, hvala Peđi. Čini mi se da sam shvatio sve što je ovo trebalo da znači i što znači, ali sada nastavljamo, naravno, priču, fokusiramo se na ono što je u Beogradu za 2-3 dana, za koliko? Manje od 3? Manje od 3, evo, 2 dana i... 24, 24, 48 sati, 23 sata i 50 minuta. 23 sata i 50 minuta, ovdje će, Beograd će biti ponovo epicentar sportskog sveta. Jer kad god se negde u nekom velikom gradu, bilo gde na planeti, događa maraton, pa dobro. Onda je to centar, sad onda gledamo te slike koje stižu iz Njujorka, ne znamo odavde odande, i onda se gledamo i kažemo, a u koliko tu ljudi ima, jao, blago njima, a blago i nama, tako da čujemo vas. Vidjeli smo kakve su naše slike. To je bilo 27. po redu. Ovo je bilo 28. Ovo je od prošle godine. Od prošle godine, da. Vidim da ćemo vidjeti nešto iz 27. i ove slike su jako lepe. I ove slike su otišle... Ovo je bilo prošlogodišnji, tako je, bravo. I ove slike su otišle u ceo svet. I ove godine će slike iz Beograda i u povodu Beogradskog maratona otići u ceo svet. To je već tradicionalno godinu. Evo vidim
naš saradnik iz Banja Luke 94. učestvovao na Beogradskom maratonu. Sećam se tog maratona, bio je vrlo masovan, pogotovo u trci zadovoljstva. Tada nam je prvi put i naslovni sponzor bio Soko Štark, koji nam je mnogo pomogao. Tako je. Da ga nije bilo u tom trenutku i u nekom dužem vremenskom periodu, pitanje što je bilo sa Beogradskim maratonom zaista. Ovo je naša zahvalnost. I da iskoristimo priliku da kažemo ko ovog puta stoji iza Beogradskog maratona? Pa, možemo da kažemo stoji grad Beograd prvo u tehničkom smislu. Da, u tehničkom smislu, što se organizacije tiče, naravno bez gradske strukture to ne bismo mogli da organizujemo. Izuzetno je kompleksna organizacija maratona, svakog, znači ne Beogradskog maratona, da bez takve podrške. Treba smestiti sve te ljude, treba organizovati. To su hiljade ljudi i to su desetine i desetine sekretarijata, javnih komunalnih preduzeća, službi, uključeni su u organizaciju događaja. Što je bolja ta organizacija i saradnja između grada i, da kažem, nas kao organizatora, maraton je uspešniji i lepša je slika na kraju krajeva. Tako da, evo, baš smo juče bili na konferenciji za novinare u Skupštini grada. Konferencijom je predsedavao ili je vodio Andreja Mladenović, zamenik gradonačelnika. I tu smo izašli zajedno sa podacima o tome kako, na koji način u stvari izgleda maraton u nekim brojkama, uključujući taj broj sekretarijata, javnih komunalnih preduzeća, službi, koliko je ljudi uključeno. Jesu zaista u velikom broju. I naravno pripadnici MUP-a, pripadnici Vojske Srbije, mnogo volontera, različite druge službe i to je onda na kraju vrh ledenog brega i ono što će biti za eto manje od 3 dana, onda je to 29. Nama sutra u goste dolazi gospodin Darko Glavaš, vidio sam ga tamo vrlo aktivan vrlo, da, u toj priči i sutra će vjerojatno tu biti još nekih detalja u tom smislu. Kada on dolazi ovde, naravno da će on to nekako iz svog, ajde da kažem, tog ugla da nam predoči šta se u tom smislu radi. A sada ćemo pričati i o tome, ali i onom drugom sportskom, rekreativnom, dečijem. Hoćemo da krenemo mi od dece. Može, vrlo rado. Najslađe ovako. Pa da pogledamo, ja se izvinjam, da pogledamo maratončić sam ja to natisao. Lepo. A niste ga vi nazvali maratončić? Nismo. Samo dečji maraton, vrlo prosto. Molim, ruši ovde svedok, da se zna da je maraton dečji od danas, od ovog sekunda, dečji maratončić. Zaštićeno. Jel može? Može. Evo ruka. Hvala. Maratončić smo nazvali i tako sam ga, evo, jel piše ovde maratončić? Piše sam. Časta reč, meni je to tako, tako mi leglo da kao da jeste, a u stvari jeste. Deca su razgaljena, deca su oduševljena, mame i tate su raspoložene, što je dosta interesantno. Deke i bake. Deke i bake su, dakle, svi, a i prolaznici, i svi oni koji to gledaju sa strane, to izaziva fenomenalno pozitivnu emociju kod svih, generalno kod svih. Pa hajde da vidimo kako je to prošle godine izgledalo. To je, piše lepo, BOZO, Deči maratončić 2015. godine, pokrivalica, a mi ćemo to znači moći da pričamo preko ovih slika. Odlično. Hajte, režio, iskažite se na početku ove emisije. Da vidimo kako to izgleda. Evo. Pa eto, vidite kako to lepo i počinje. Čujemo i se, naravno, pevaju ovi, to je čarolije ili ko? Jeste, korići čarolije. Sve su korići, dečići i maratončići. Leglo vam je. Naravno, pa ovo su deca uzrasta 5 i 6 godina. 5 i 6, to je uvek tako, jel? Tako je, to je projekat Beogradskog maratona iz Skupštine grada, odnosno Sekretarijata za obrazovanje i dečiju zaštitu. Učestvuju deca iz beogradskih vrtića, znači iz predškolskih ustanova. Ima 17 predškolskih ustanova. A ona druga deca, malo starija, školska, oni mogu da učestvuju u trci za zadovoljstvo. Tako je, tako je, tako je. Da odmah kažemo da nisu lišena toj radosti i učešća. Upravo to, niko nije lišen učešća na Beogradskom maratonu. Baš tako počinje, ovo ste dobro izabrali. Znači, mi ovo zovemo maratonskom nedeljom. Prava najava i pravi uvod za, da kažemo, evo pod znacima navoda, veliki maraton, jer ovo je maratončić, je u stvari ovaj maraton deči. Dobro. Gde mališani iz tih beogradskih predškolskih ustanova, njih 150 najbržih. Evo kako se oni zagrevaju. Evo kako kreću, slatkiši, mali, pa vidite ove medeljake. A ko to trči sa njima? Ovo su vaspitači dece iz Sportskog saveza dece invalida. Oni imaju svoju, da kažem, pokaznu trkicu, a onda idu ovi mali učesnici koji su prošli kvalifikacije u... Koliko je to dugačka ta maratonska staza? Ova njihova staza ovde koju sad gledamo je dugačka 230 metara. 230 metara? To je staza oko Slonare, oko mesta gde žive Kamile. I oni znaju tu stazu, prolaze prethodno sa vaspitačima, upoznaju se kako to izgleda, gde su krivine. Šta kažu Kamile, ništa ćute? Pa prate ih. Prate Kamile. Prate ih, da, i gledaju ko je tu talentovan. A u stvari ovo koliko deluje možda neozbiljno, je ozbiljno u onom smislu da prvo je organizacija izuzetno ozbiljna.
Za ovo? Za ovo, tako je. Beo Zovrt učestvuje u takvom turu. Tako je, izvanredan domaćin, evo već 23 godine. Pogledajte kako su brzo imali šanje. Opa, pa nije, kao da je trčao 100 metara, ne na... Ma to je za njih nešto što svakoga dana doživljavaju, trčaju se svakoga dana, tako je, tako je. Ovo je u stvari... Pa to dela med... Pa ko je sad srećni? Pogledajte kako oni drže te medalje, ne može niko da im priđe da im slučajno uzme medalju. Mi smo probali kao da... Jel mogu? Ne može medalju tamo postati. I nemojte ni vi sada to... Svi dobijaju, znači maratončići dobijaju. A neka preliminarna trka, tako to je... To se već dogodilo. Da, oni su imali kvalifikacije. Njih 16.000 je učestvovalo u kvalifikacijama, onda su najbrži... Ko Petar Prevc. Tako je, kvalifikacije pa se letele. I njih 150 najbržih je steklo pravo da učestvuje na ove godine, to bio 23. dečji maraton. Međutim, odložili smo ga zbog nepovoljnih vremenskih uslova za decu tog uzrasta. Padala je kiša u prošle subotu i onda smo to odložili za 20. To se ne može dogoditi kada je pravi maraton. To ne, može da pada kiša, ali ne može se odložiti. Ne može se odložiti, tako je. Kao što je bilo prošle godine, padala je kiša ceo dan, ali to je međunarodni događaj. Dobro, sada kad smo kod toga, gledah negde meteorološki izveštaj koji kaže nešto da nije povoljno. Ja gledam. Ja gledam, zašto nije povoljno? Iz RHMZS, kažu. Dobro, dobro. Kažu da će biti od ne znam koliko stepeni u 10 sati do ne znam koliko stepeni u 12 sati i onda kažu, piše, a meni sve piše sunčano, sunčano, sunčano. Pa šta to nije povoljno onda? Jeste to čuli? Kako ne, kako ne. Pa mi imamo, mogu da kažem, imamo vezu u hidrometeorološkom zavodu. Ja molim reći, ako možemo da dobijemo RHMZS, da proverimo mi kako stojimo sa vremenom. Ako može, bit ćemo zahvalni, pa nam javite da uključimo nekog, a sada čujemo. Naša veza je tamo Nedeljko Todorović. I nama, isto. Prijatelj koji se ovdje javlja. A znate vi da je Nedeljko maratonac? Ne znam. Hoće trčati? Pa sad je, naravno da će trčati. Sad i vi imate vezu. Nedeljko je maratonac, pasionirani, da, izvanredan saradnik naš. On je juče bio na konferenciji za novinare i najavio ovo što vi čitate, to je tako. Znači, mi ćemo u proseku imati dobro vreme u odnosu na prošlu i ovu godinu. Prošle godine je padala kiša, ove godine će biti sunčano i toplo. Za publiku će biti lepo vreme, za učesnike trke zadovoljstva također lepo vreme. Međutim, za polumaraton i maraton to je toplo. To je pretoplo već. Pogotovo za maratonce. A zato vam kaže da nisu povoljni. Tako je, tako je. Pretoplo je. Evo. Vremenska prognoza, mada ćemo možda dobiti vezu sa Nedeljkom. Vremenska prognoza subotu 16. aprila za učesnike Coca-Cola trke je zadovoljstvo na 5 km povoljna. Za učesnike polumaraton, tačno kako ste rekli. Polumaraton nepovoljna, za učesnike maratona veoma nepovoljna. Rekao je Nedeljko Todorović, evo ga, meteorolog i plasio. Evo, piše lepo sa malo to pažljivo, čito znao bi. Pasionirani maratonac je objavio činjenicu da će u vreme starta u 10 sati biti neki 17 stepeni, u 12 časova 21 stepen i da će dalje rasti i tako dalje, tako dalje. Bilo bi idealno da temperatura ostane na tome 16-17 stepeni, ali nažalost to se neće dogoditi, tako da kažem nažalost zbog toga što moramo posebno da obratimo pažnju na učesnike u polumaratonu. Se više strpljuju, tako? Tako je, više se strpljuju, dosta tečnosti odlazi, sa tečnošću odlaze i minerali. Sve to oni koji učestvuju u polumaratonu i maratonu znaju, zato što su se oni pripremali, radili su nedeljama i mjesecima, ali moraju da budu obazrivi. To je naše i dalje upozorenje svima koji učestvuju na polumaratonu i maratonu, da obrate pažnju prevashodno na to da budu odmorni, da dođu veseli, kao što ste malo pre rekli, da im to bude zadovoljstvo da učestvuju na maratonu, da se ne trkaju sami sa sobom i sa drugima, znači da ne teže u ovakvim vremenskim uslovima poboljšanju svog ličnog rekorda ili postizanju ličnog rekorda, pošto ima dosta onih koji prvi put učestvuju. A pogotovo upoznajemo i upozoravamo one koji prvi put učestvuju u polumaratonu i maratonu da obrate pažnju na to da dosta tečnosti uzmu. Dosta tečnosti. Dosta tečnosti pre događaja, znači i ovih dana. Oni punktovi koji služe za osveženje tokom trke... Oni postoje, imaće im ih ove godine još više nego prethodnih godina. Znači, bit će dovoljno mesta na kojima mogu da uzmu tečnost. I pre, i za vreme trke, i posle toga, tako je. Imaćemo 90.000 jedinica vode. Znači, za 6.000 učesnika... A još jednom, 90? 90.000 jedinica vode. Šta to znači? Znači, bit će 45.000 flaširanih jedinica vode, otpuno 0,5 litara i 45.000 u čašama na tim stanicama. Znači, neko pije, neko se polije, to smo videli. Kako god, ali bit će sigurno tako je upravo to. Biće dovoljno za sve njih da na različiti način ili na različite načine mogu da se okrepe, da se osveže, da malo predahnu. Biće i tuševi na celoj stazi. Ajde. Tako je. Tako da će moći na takav način da se osveže. Znači, pripremili smo se za te vremenske uslove, ali prevashodno učesnici moraju da obrate pažnju na to kako se osjećaju, da ne preteraju, da ne idu jačim intenzitetom nego što su spremni. Jer lepo vreme može da ih povuče, može da ih ponese i može atmosfera da ih ponese, pogotovo atmosfera, jer atmosfera je uvek na maratonu fantastična. Mi smo pre 2 godine imali promotera maratona, bio je Kevin Young,
svjetski rekorder na 400 metara s preponama. Čovjek je prošao sve u karijeri, bio olimpijski šampion. Ajmo samo broj jedan ovaj slide show, molim vas, kao pokrivalicu, da, dok nam Dejan priča ovako lepo, da gledamo to. To je pod jedan, to sam napravio od ovih slika što sam poskidao sa sajta. Možete da idete na sajt Beogradski maraton, da vidite sve to isto što i ja. Nikakav to nije problem. Evo gledamo, tu ima i muzikica neka ispod lepa i to moja. Moram se hvalim, da, slobodno ovaj... vi to malo, najde da čačekamo sto na šteli. Ovo je, da, slide show prošle godine. E, brava, zna, brava. Eto, sve se može kad se hoće, ide slika, ide muzika. Dakle, ajmo ovako da naučimo to pravilo. Kad god ide slika, ima i muzika. Eto, to je to zlatno pravilo koje treba da... A, sada možemo da pričamo preko ovoga. Da, vidimo radost novih učesnika, baš se vidi. Ovo su učesnici, uglavnom polumaratona, prošle godine ih je bilo... Evo vidite kako je to lepo i radosno. Prošle godine je bilo dosta i rekordno. Ovo će potrebe 5 minuta, samo i polako. Samo i polako. Počeli smo, odnosno došli smo do Kevina Younga, jednog od promotera. Pre dve godine je bio sa nama i on je izašao na maraton. Pošli smo u zonu starta i kad je video taj veliki broj ljudi i tu energiju, on je rekao, ja ovo nisam nikada doživio, tu magnitudu energije. Čovjek je olimpijski šampion, prošao je kroz sve u sportu, ali mu se to izuzetno mnogo dopalo. On je posle o tome pričao, mi smo ostali u kontaktu, kaže, to ga još uvek inspiriše na neke od stvari u kojima je on sada u životu. Tako da je to posebna atmosfera, to treba doživjeti. Pa onda pričati, ovo što ja prenosim nije dovoljno u tom smislu. To su slike koje su obišle svet. Dakle, to su slike koje govore Beograd je jedno divno mjesto na planeti. Beograd treba posjetiti. Radujem Zašto se u to kažem? Zato što je to nešto što generiše puno para koje možemo da zaradimo kao turistička destinacija u Srbiji, pa i šire, regionalno. Tako je. I možda da iskoristimo priliku, Dejane, da pozovemo, bar ove naše prijatelje, recimo iz Bijeljine, iz Republike Srpske, iz okruženja, iz svih tih, da ne nabrajam. Sad ja namjerno apostrofiram Republiku Srpsku i Bijeljine, zato što SBN televizija prenosi i znamo da se gledamo tamo i da nas ljudi tamo vole, volimo mi, naravno njih obožavamo. Tako je. Pa da dođu, jel tako, blizu je to tako sad vožnje. Tako je, apsolutno, mi jako dobro sarađujemo, s njima ima dosta ljudi koji dolaze iz Republike Srpske. Banja Luka je sa nama u pobratimskim odnosima kada je u pitanju organizacija maratona. Stvarno? Evo, sarađujemo sada još na jednom projektu koji su oni predložili. Biće prisutni ovdje na Beogradskom maratonu. Mi imamo dosta ljudi koji iz Beograda učestvuju tamo kod njih na polumaratonu koji je odmah početkom maja. Tako da sarađujemo jako dobro. A što se tiče stranih učesnika, potpuno ste u pravu. To je izuzetno bitna karakteristika ili element Beogradskog maratona. Malo pričamo o tom aspektu koji je strašno važan. Tako je. Evo reći vam, mi smo prošle godine imali oko 1600 učesnika i gostiju iz inostranstva, iz 56 zemalja sveta. Sad u ovom trenutku imamo 2500, znači povećanje od preko 50% kada su stranci u pitanju, iz 60 zemalja sveta. Treba da razmislimo šta je ljude iz 60 zemalja sveta privuklo da dođe u Beograd na Beogradski maraton. To je mnogo ozbiljna tema. Zašto je neko iz Australije, Novog Zelanda, Japana, Kine... I to ste dobili. Tako je. Preko cele Evrope, znači nema maltene zemlje iz Evrope koja nije prisutna, do ljudi iz Kanade, Amerike, Južne Amerike, Afrike, koji dolaze u Beogradu povodu Beogradskog maratona. Koliko smo i vidjeli, nema drugog događaja, ni u Beogradu, znači nema se ni u Srbiji, koji svake godine generiše toliko ljudi, znači, toliko stranaca. Vreme je pogođeno, tajming u stvari pravi. Tajming jeste dobar, ali i konkurencija velika, moram da vam kažem. U svetu postoji mnogo maratona, nema glavnog grada na svetu koji nema maraton. Nema turističke destinacije koja nema maraton. Vidite. Što je vrlo interesantno i značajno. Nema neinteresantnog imena kada je maraton u pitanju, od toga da su i na Arktiku, Antarktiku, Mrtvo more, Loch Ness maraton, znači... Loch Ness maraton, da. Robin Hood maraton, Romeo i Julija maraton. E, tu bi ja volao da budu. A Kineski zid, kako bi se tu? Tu ne bih mnogo voleo, ali kod Romeo i Julije bih volao da trčim. Neku Juliju da Verona, pratim u stopu. Verona pretenduje da bude to mjesto što pa, jeste, recimo, naravno. Pa te, a gdje na drugom? A gdje na drugom, tako je. Piramida, maraton, znači oko piramida. Jednostavno, nema mjesta gdje maratona nema. Kriptodepresija, kao što smo rekli, Mrtvo more ili Kilimanjaro. Ili Kilimanjaro. Tako da možete da birate. A ljudi u stvari opredeljuju onda neke svoje kratke odmore u skladu sa time. Tako da mi imamo ozbiljnu konkurenciju i zaista treba ozbiljno da se zamislimo kako privlačimo i kako u buduće da privlačimo što veći broj ljudi da dođe na Beogradski maraton. Vi ste malo prepomenuli, ta tema je vrlo ozbiljna. Znači, ti ljudi dođu i ne dođu samo na dan, oni dođu na nekoliko dana. Dođu u Beograd, dođu vratno da posjeti Srbiju. Provedu, a uz to lepo provedu, ide i da lepo potroše. Tako je. A to su onda pare koje se stivaju u budžet grada, tako to je naše države. Tako je. I to je taj boljitak. Sad ima tu još jedan. Između ostalo.
Tako je, između ostalog. Ima još jedna vrlo interesantna stvar, a to je da demografska slika maratonaca ili oni koji se bave trčanjem. Dobro. Je takva da prvo to su ljudi koji planiraju. Planiraju ozbiljni ljudi. Tako je. Planiraju svoj život u skladu sa svojim pasijom, pasija je trčanje naravno, znači sa onim čime se bave. Ali i po demografskoj slici to su u većini slučajeva visoko obrazovani ljudi koji i su i bolje finansijski stojeći, pogotovo u inostranstvu. Ti podaci su vrlo tačni, egzaktni. Recimo, ajde da kažemo sad neke od evropskih zemalja gde u Americi je preko 35 miliona trkača koji se stalno bave trčanjem i koji trče širom sveta. U Holandiji ih je, nećete verovati, skoro 2 miliona od 16 miliona stanovnika. Primanja su im preko 70-80 hiljada evra godišnje. Ovo apostrofiram zbog toga što imaju mogućnost da sebi plate put, da dođu, da budu ovde tako i potroše više od uobičajenih turista. I to nam je jedan od ciljeva koji zajedno sprovodimo sa turističkom organizacijom Beograda. Imate neki pokazatelj u tom smislu? Pa, pokazatelji od prošle godine podatak. Su da su turisti koji su došli u Beograd u povodu Beogradskog maratona potrošili negde blizu 2 miliona evra. U par dana? Tako je. Tako je, što je naravno vrlo značajno. To je potrošnja koju ste baš malo pripomenuli samo u gradu. Znači, grad ima koristi i treba da ima, i treba da ima još više koristi, zato što maraton ima svoju budućnost i perspektivu. Mi imamo način na koji animiramo ta tržišta, jer ste vi pitali pa kako dođu. Znači, na tome se radi ozbiljno i odgovorno tokom cele godine, tako da se to ne događa slučajno. Tek ove godine smo napravili zajedno jedan plan i sa gradom Beogradom, odnosno turističkom organizacijom Beograda, da na određenim mestima koja su vrlo bitna za nas, promovišemo Beogradski maraton kao događaj i Beograd kao turističku destinaciju. Ajmo ovako, sad pričamo o promociji Beogradskog maratona. Poslali ste mi, hvala na tome, tri male reklame ili reklamice pod brojem 2, 3 i 4. Pa predlažem da idemo redom, znači pun ton, evo prvo idemo taj promo 1 što piše, da pogledamo kako ste vi to radili i da čujemo aktere, a vi ćete nam između svake te reklamice malo pojasniti šta se događa. Zovem se Joti Slobodan, bolujem od multiple skleroze. Po medicini to je neizlečiva bolest. Ja pokušavam da pobedim trčanje. Ako mogu ja, možeš i ti. Možeš i ti. Kad mogu ja, možeš i ti. Kad mogu ja, možeš i ti. Možeš i ti, možemo svi! 29. Beogradski maraton. E sad mi možemo malo... Kako ćemo da komentarišemo sada? Nećemo preko reklame moći, što već ima pun ton, ali sad da čujemo. Ovo je gospodin koji kaže ja bolim od multiple skleroze, kako se to već zove. Da li je moguće da i ljudi koji su, da tako kažem, uslovno rečeno, toliko teško bolesni, da mogu sebi da priušte sebi to? Pa vidite, ovaj ceo spot najavni ima svoju priču u pozadini. Ima? Ima svoje ljudske priče. Možemo ja, možeš i ti. Tako je. Možemo svi. Možemo svi, bravo. To na kraju, da. To jeste poenta onoga što je poruka iz ovoga spota. Apsolutno, možemo svi. Zaista možemo svi i možemo o tome da pričamo također. Ali početak je Slobodan Jotić, on je prvi. On je prvi što je trčao, da. Tako je, Slobodan Jotić je čovjek iz Požarevca, ima 39 godina. On nam se obratio pre otprilike 2 meseca mailom. Istoga dana kada smo mi na našem Facebook stranici objavili rubriku, odnosno otvorili rubriku u kojoj smo pozvali ljude da nam se jave ako misle da imaju neku interesantnu priču zašto su počeli se baviti trčanjem. E sad, to je prosto neverovatno. On istog dana postao to, a da nije znao da ćemo to objaviti kod nas na Facebook stranici, ali smo mi pročitali njegov mail i bili smo šokirani u Beogradskom maratonu. On je ispričao svoju situaciju i svoju priču da je oboleo od multiple skleroze pre 10 godina, znači sa 29 godina, da je bio u izuzetno teškom stanju, da je bio gotovo nepokretan, da je izgubio vid na desnom oku, na levom. Također u jednom trenutku sve, da je imao napade koji su uobičajeni za tu bolest, da je bio u izuzetno lošem stanju i da se onda dogodilo nešto u njegovom životu, neko čudo, a to je da je jedan lekar iz Niša napravio jednu intervenciju na vratnim krvnim sudovima, njemu je bilo malo bolje od toga i onda je on počeo da se bavi hodanjem, pa onda trčanjem. Video je jedan film koji za njega bio motivacioni, video je film Kako postati heroj Mladena Matičevića. A Mladen Matičević je pre 10 godina trčao Beogradski maraton i napravio dokumentarni film o svom učestvovanju na Beogradskom maratonu. On je čovjek odlučio tako isto iznenada da učestvuje na maratonu i to mu je mnogo pomoglo da se pokrene iz neke svoje situacije. Slobodan Jotić je video taj film i to ga je pokrenulo. On je počeo da trči i njemu je bilo bolje. Prvo je počeo da hoda, ali počeo da trči i njemu je sada, po onome kako on kaže i šta priča, izuzetno dobro. Bolje se osjeća, ima mnogo više energije. Trčanje u stvari i taj trening i rekreacija je prikupljanje energije, a ne trošenje.
I to treba tako i shvatiti. Zato je to uspeh, zato je trčanje pokret koji uspeva. Zbog toga što ljudi shvate da je to zdravlje. Mnogo bolje se osjećaju. Slobodan je pravi primjer što se toga tiče. Mi smo ga pozvali, napravili smo nekoliko kontakata u međuvremenu i on je postao, da kažem, uslovno govoreći, u pozitivnom smislu, zvezda koja sija i koja šalje energiju. Mnogi ljudi su vidjeli u njemu nešto što je za njih izlaz iz situacije u kojoj se nalaze teške. Zovu ga desetine i desetine ljudi, jer je on to dozvolio. On je u stvari heroj u onom smislu da je prihvatio da njegova teška situacija i njegov izlaz iz te situacije bude motiv za druge da počnu se bave trčanjem. Na desetine ljudi, on je pravi čovjek da se sa njim priča na tu temu, ali na desetine ljudi su ga zvali, mi to znamo, jer stalno pričamo sa njim. Evo, i jutro smo bili u kontaktu, on imao neku emisiju, ja također neki nastup i pominjamo ga često. Ovo je divno što ste počeli na ovakav način. Da bude, on je to želeo da prenese svoju poruku i da bude motiv drugima koji imaju problem. Evo, znači da se bore. To, vidjeli smo to i hvala njemu pre svega na tako tome. Tako je, upravo tako. Ta poruka je fantastična. Jutro sam, dok sam dolazio na posao, slušao radio i moram da ih pohvalim, bili su u toj priči, ali iz nekog medicinskog ugla gledano, objašnjavali su stručnjaci i lekari koliko je sve to važno, ali naravno pod uslovom da se to na pravi način primenjuje. Upravo tako. Pogotovo kod početnika, vodite računa, e sad tu je to, ali da vam sad ne bih ja prepričao što sam sve čuo, sve sam najbolje čuo, pod uslovom, opet pod uslovom, da se to na pravi način primenjuje, trčanje naravno. Tako je. I kako se ulazi, evo kao gospodin, znači prvo, ako niste, ako ste na nuli kao recimo ja, prvo hodanje, pa malo brže hodanje, pa onda neki trčkaranje, pa to ima to neki svoj put. A efekti su onda fenomenalni. Jedan od najlepših, najboljih, najprirodnih lekova se zove trčanje. To sam shvatio. Tako je. Jutro si, nikada nije kasno se nešto lepo nauči. Hajde da naučimo dalje. Hajde, da vidimo A vi ćete uvijek ovako malo da nam posle, Dejane, kažete. Broj dva sada, druga ta reklama. Ja sam spreman za maraton. Da li ste i vi? Mi ćemo trčati 16. aprila. Možeš i ti, a možemo i svi. Spremno je sve, idemo svi. Moji studenti su spremni za maraton. Možeš i ti, možemo svi! 29. Beogradski maraton. Subota, 16. april. Ovo je ilustruje. Tako je. Ja sam pri kafici, vjerojatno ste vi, dragi gledalci. A takva nam emisija uz jutrinju kafu. Tako. Sa šta? Ja sam ajde, skoro ovako, popio. Ajde, i kafa nije loša, i to ću da jednog dana da pričam. Ovaj, kada se opet nekako sve smerom, znate, ali baš sve. Mislim, zaista sve smerom. A sada posebno pričamo o trčanju i Beogradskom maratonu. Šta kažete sad ovdje? Smo vidjeli jednog kuvara, odnosno prži jaja čovjek tamo nešto. Ovo je trči sa kucom. To je kineski restoran brze hrane. Ovo je trči sa kucom. Tamo smo imali restoran Kalenić. Znači ljudi, da kažem, iz običnog našeg svakodnevnog milija. Će oni stvarno da... Je ovo reklama ili će stvarno? Svi su oni deo ovoga. Vidjeli ste malo pre, tako je, tako. Nismo stigli završiti. Znači, ovo nije reklama. Nije ovo reklama. Istina. Ovo je istina. Ovo je živa istina. I zato jeste uspešno. Ovo je prava stvar na pravi način. Eto. Znači, ovaj Kinez baci onaj tigan, tamo ostaje na ugasi plin. Pa bar trka zadovoljstvo. I bap. Ceo dan čovjek stoji na nogama, mora malo da se opusti. Mora malo trči, da se. Vidjeli ste isto konobar. Ceo dan hoda, trči. Sigurno ima energije, sigurno ima kondicije za tako nešto. Tako da, niko ovde nije izabran slučajno i po kategoriji na kraju krajeva. U stvari hoćemo da kažemo svako može. Zaista. Videli ste i na kraju tu poruku. Ono su bili studenti visoke škole. Jeste, rekli su da oni su spremni, kažu. Pa, tako je, mi smo spremni. Pre toga su bili maturanti maratonci. Jedan divan projekat jednog profesora iz Zemunske gimnazije. Bili su, bili su ovdje. Bili su. I ovi iz Rakovičkog polumaratona su bili. Trka Patrijarha Pavla. I zato kažem, drago mi je što sam ja tada, i zase izvinjam malo digresija, ali ćemo se vratiti i na Beogradski maraton. Ovo je sada deo neke priče o maratonu. To jeste bitno. Onda sam pozvao kolege iz BN televizije da dođu i mi ću se, eto, ja sam pozvao, to je bio red da se pozovu, kao oni stvarno, kad je bio taj polumaraton, kad su kažu nešo, i njih došlo 20-30, boga mi, tu smo napravili jednu divnu reportažu. Oni su došli i pozvali su nas, ja ne znam sad da smo to ispoštovali, nismo, ne znam, na nivou Rakovice, opštine, da idemo kod njih, to je bilo neposredno posle. To ste već vi nešto na početku našeg razgovora i družine rekli. Ljudi ozbiljno shvataju, to hoću kažem, ozbiljni neki ljudi, ovi maratonci. Planeri, rekli smo. Planiraju. Planiraju svoj život. A nesli, raspoloženi. Ma to je bilo šale, to je bilo svega. Mislim, planiraju, znate u kom smislu, onom opuštenom. Vi morate da nađete prostor za sat vremena trčanja u toku dana. Da kažem da je to priprema, pa posle toga neko razgibavanje, tuširanje. Treba pronaći
neka bude sat, sat i pol ili možda i kraće, ali nekog vremena u toku dana, svi se žale da nemaju vremena, da su prezauzeti. Da ajmo da problem. Pogledamo broj 3. Ajmo da pogledamo broj 3, ajde, da imamo još nešto da posle toga gledamo, dobro, da bismo sve stigli da vidimo. Ajmo sada tu treću reklamicu, piše broj 3, promo. Spremamo se za Beogradski maraton. Trčat ćemo u subotu sa svojim ljubimcima. Dođite i vi. Ja sam spreman za maraton, da li ste i vi? Mi ćemo trčati, idemo svi. Ako mogu ja, možeš i ti. Možeš i ti, možemo svi! 29. Beogradski maraton. Subota, 16. april. E pa dobro, ja moram sad da... Ajde, kažete. Pa, poruka je jasna, to sam htio da kažem. Poruka je jasna, možemo mi, možemo, ako možemo mi, možete i vi, mogu, možemo svi. Tako je. Jeste to zapamtili, zapamtili smo svi i možemo svi, je tako. Dobro, ima onih koji su za Kerala. To se tako u narodu zove. Pa zenja, nja, pa gužva, pa ovo, pa ono. I sad, ajmo za ta za Kerala. Ja se izvinjam što tako to kvalifikujem, ali jesu za Kerala su. Ajmo da kažemo sad malo taj tajming. Kako se, će se događati taj maraton? Zašto? Zbog toga da bi određene grupacije koje se ja tako nazvao, budu relaksirani i da shvate da neće biti blokiran ceo grad, odnosno cela ta trka, ajmo sada ja da ne bi... Imam ja ovde plan. Skinuo sam ja za svaki slučaj. Vidim da sam pripremljen. Pa nego šta sam. Odlično, dakle, pa nego šta. Evo ovde. Sad možemo zajedno gledamo, ali ima puno stavki. Ali kako je predviđeno? Znači, od kad do kad i kako ide sa tim zaustavljanjem saobraćaja, pešačkim zonama i tako dalje? Pa evo ovako, i onima koji zakeraju i onima drugima da se izvinimo i da kažemo maraton se događa jednom godišnje. Pa nije, zašto se izvinjavam? Ja se izvinjavam što se izvinjavate. Dobro. Nema potrebe za izvinjenjem. Maraton je nešto što krasi naš grad. Maraton je nešto što je lice ovog grada, ne naliče, lice. Maraton je nešto što promoviše Beograd, što nas promoviše koji živimo u Beogradu. Odakle god da smo stigli. Znači, maraton je opšte dobro. I tada nema mesta ni za kakvo zakeranje. Maraton je naša budućnost, naša mladost. Kako, ja ne znam šta još da kažem. Rekli ste sve najbolje i najlepše, mi se ne slažemo. Ja to zbog zakerala. Da, dobro. Onda smo tu temu... Nemojte se izvinjavati, ja sam rekao nema potrebe za izvinjenjima sad tu. Mislim u onom smislu da nama se ljudi naravno javljaju, mi razgovaramo i sa onim, da li preko telefona ili dobijamo mailove, odgovaramo na to. Što se same informacije tiče o onome kako je saobraćaj organizovan tokom događaja, to je potpuno jasno, čini nam se, i vi ste to sa našeg sajta, čini mi se, skinuli. Nego šta? Postoje kompletne informacije o tome, postoji rešenje sekretarijata za saobraćaj, kako i na koji način će saobraćaj biti organizovan tokom održavanja maratona, pretpostavljam da to u tom smislu najvažnija tema. S obzirom da je vremensko ograničenje ili vremenski limit za maraton 6 sati. E, ajmo sad to. Upravo, to je pitanje ovdje pisano na čelu. Dakle, kad krene maraton, kada poslednji maratonac može, ima šansu da prođe kroz cilj? Pošto je start maraton i polumaraton u 10.00, poslednji maratonac može da prođe u 16.00. I tu je kraj. I to je to. Tog trenutka se praktično oslobađa saobraćaj u svim delovima grada gde je bio ili zatvoren ili posebno regulisan. Znači, saobraćaj nije svugde zatvoren. Ako se evidentira da je poslednji maratonac prošao ranije, tada se to pomera. Tada se malo pomera. E, to, to. Ne čeka se obavezno tih. Tako je, tako. U tome je ključ uspeha ili brojnosti u maratonu, da znate. Znači, njujorski maraton nema vremensko ograničenje. Zato ih ima 55.000. Drugi maraton je imaju 8 ili 10 sati. Neka traje koliko traje. Jedan njujork se zaustavi na neodređeno vreme. Neodređeno vreme. Znači, ne postoji vremensko ograničenje. To možete da otvorite sajt i da vidite. Fantastično. Tako je, recimo, Honolulu maraton. Tako su mnogi drugi koji su masovni. Gde dolazi jako veliki broj ljudi. Ali mi živimo u zemlji Srbiji. Pa mi smo se prilagodili tome. Znači, 6 sati je zaista neki minimum minimuma da bi ljudi koji dođu negde, evo sad smo malo pripremili, iz Australije ili dođu iz Amerike, mogu da imaju, recimo, nekakav problem. Evo, bit će toplo vreme. Može da ih uhvati grč. Mogu da imaju stomačne probleme. Došli su iz Amerike, došli ovde kod nas, stali su negde na maratonu da se malo odmore 10-15 minuta i onda umesto 5 sati mogu da istrče 6 sati, a mi zaustavimo, ali da istrče, tako je. Tako da ima razloga zašto je to 6 sati. Ubeđen sam i po onome što smo do sada radili da i Sekretarijat za saobraćaj i Ministarstvo unutrašnjih poslova, pogotovo Uprava saobraćajne policije, radi izvanredan posao kada je u pitanju prvo donošenje tog rešenja, znači način na koji se organizuje saobraćaj tokom održavanja Beogradskog maratona i na koji se to sve sprovodi. Tako je to minimum onoga što moramo da uradimo da bi se maraton održao, a vi ste upravo rekli mnogo lepih reči, hvala vam na tome. Maraton jeste nešto što je značajno za grad i maraton je nešto što može još mnogo više da doprinese gradu, pogotovo kada je u pitanju promocija i turistička potrošnja. Citirat ću gospodina Dejana Nikolića. Šta sam to rekao?
E šta, pa slično. Za polumaraton i maraton zadužen je Dejan Nikolić, kažu. Ha, to je rekao. A ja očekujem, da. Pa naravno. A ja očekujem, to vi sad kažete. Veliki broj Beograđana na platovi ispred doma Narodne skupštine, posebno najmlađi koji će učestvovati u trci zadovoljstva, pozivam ih da ostate draž trčanje, tako dalje, tako dalje. Znači sve ono, to je bilo sa konferencije tri dana pred, to je bilo juče. Jeste, jeste, to je bilo juče, tako je. Ajmo sad malo o tome, kakvi su vam utisci sa teko? I dok to gledamo, ja molim, naravno, ja sam svašta nešto, ja ne prozivam moju režiju, naša režija ovde je najbolja na svetu, nego samo da ih uputim šta bi sad možda mogli da gledamo. 27. Beogradski maraton pokrivalica, da vidimo kako je to izgledalo pre dve godine. Ajde sada da vidimo to, a dok vi to gledamo i sad ćemo pričati o tim uticima sa pres konferencije. Šta kažu naše kolege, novinari? Pa prvo su... Se trče i oni? Biće ih, da znate da će ih biti. I to je također lepo, zato što oni promovišu dodatno događaj. A ovo su jako lepe slike. Uz muziku, ovaj amater, početnik muzičar, zvani Vangelis. Da, Vangelis i Chariots of Fire, naravno. Znamo zašto i kako, verovatno. Vatrene kočije, znate, to sve je vezano za trke. Naravno, ajmo sada da čujemo. Ovakve slike ili slične ćemo imati ove godine, s obzirom da će biti toplo vreme. Sad ima dronova, ima sunce, neće biti vetra. Da, tada je bio i vetar, neće biti vetra, prema tome bit će bolje vreme. Ali, kakvi su utisci? Pa, za mene utisak od juče sa konferencije za novinare Nataša Kovačević, košarkašica. To znamo ko je? Tako je, verujem da je mnogi. Žena heroj. Ona jeste žena heroj i ona će učestvovati u trci zadovoljstva na 5 km. Hoće? Da. Ona je ako ona može da trči 5 km, onda možemo svi. Onda zaista možemo svi, tako je. To jeste poruka i to jeste deo te ukupne kampanje. Mogu ste nju da snimite možda u... Pa ona se juče pojavila na konferenciji za novinare, sada je malo kasno za neke video materijale, ali ona je prenula poruku na emotivan način, izvanrednim rečima i tu nema šta da se doda. Dragi gledalci, gledajte kako nam je lep Beograd. Ovako malo, tad je već počeo dron da se koristi i to je mnogo lepa i pametna sprava. Čujem sad da mora da se traži dozvola, više ne može da... Koliko smo mi čuli, to je sad dosta komplikovano, verovatno ima razloga za tako nešto, ali... Pa ima. Ali smo mi uspeli da dođemo... Nabavili smo i neke helikoptere i sad može se... Šalim se ja malo, naravno, ali šalim se, ne šalim se sad da sve mora, pogotovo za ovakve stvari. On može do 4-5 km izda ide, a to su već neke visine koje nisu bezbedne, jer tu se odvija neki vazdušni saobraćaj. Naše dozvole su u tom smislu limitirane, znači na koje područje, koja visina, tako da to radimo naravno u skladu sa zakonskim normama. Kako vi sada kad se setite ovih slika, sad će to da bude za par dana? Znate šta, i meni je nevjerojatno, vrlo često pričamo o tome i dosta ljudi me i pita koliko je to godina, šta je tu sve bilo, teško je verovati da je ovo 29. izdanje, prolaze godine vrlo brzo, naravno, ovo je bilo pre dve godine, sećam se mnogih stvari kao da su bile juče. Sećate možda onih ratnih? To je posebna priča. Kako da ne, to jeste posebna priča i tome bi možda mogla se posvetiti jedna ili ko zna koliko emisija u stvari s obzirom da... Ja bih volio samo, evo pričam malo i o novinarima i o ovoj lepoti koja se zove Beogradski maraton, ali ajde se posvetimo u tom nizu godina decenijskom, to je samo taj trenutak bio kada... 99. Ipak praktično... Bila posebna za sve nas. Jeste, 99. da. I tu teško da mi možemo bilo šta da dodamo, sem da su zaista ljudi iz Beograda i Srbije, pa možemo da kažemo i sveta, želeli da se održi Beogradski maraton. I da na taj način pokažu bunt. Mi smo ga praktično otkazali, ali su nas onda ljudi primorali, moram tako da kažem, da ga održimo. Uključujući upravo u grada Beograda. Sećam i takvih trenutaka, ali to je isto život. Tako je, tu imamo mnogo simbolike. Toga dana je također padala jaka kiša, ali na kraju trke, kada su ljudi prolazili kroz cilj, sinulo je sunce. I mi smo se tada naježili, to je bilo nevjerojatno, kao je bio neki znak, eto, ovo je nekakva nada za sve nas. Neko znamenje je bilo. Završit će se i taj problem, rešit će se i to, bit ćemo opet dobro. To je bilo 99. godine, ali bilo mnogo, mnogo različitih situacija. Naravno, za 29 godina svakome u životu se mnogo toga dogodi. Vi ste malo prepomenuli Maratončić, ali tako veš? Maratončić. Maratončić, da. Pa tako sam ga nazvao. Sada je 23. Maratončić. Ona deca koja su učestvovala na prvom, sada su odrasli ljudi, oni imaju 30 godina. Pa sada njihova deca trče. Sada njihova deca trče. Eto, dotle smo došli. To je u stvari opet poruka. Znači, iz generacije u generaciju se nastavlja. Možemo svi. Možemo svi. Sada pričamo i o onom aspektu koji se zove finansijski efekti. Ove godine će vjerojatno biti bolji nego... Ja moram malo to da čačkam zato što... Vidim ja da vi čačkate. Pa moram. Ne zato što samo ja to moram, nego zato što to jeste poenta svega. Neko od tih iz plejade, tih zakerala, imamo ih dovoljno, će da kaže, a to je samo trošak. I onda ide otprilike one priče, nemojte se ljutiti. Nikoga ne apostrofiram, ali se obično dogodi ona priča, evo pričali smo juče o koridorima, pa pravim neku paralelu. I onda kaže čovjek,
javi se i vjerojatno je ljut ili kivan, ima razloga vjerojatno od svojih, ne kažem da nema. Ali onda kaže, šta će nama ti putevi, treba nam penzija, treba nam više za ovo, više za ono, pustite to, šta će nam, sad paralela može da bude, šta će nama ovaj Beogradski maraton, to samo košta, dajte, što te pare niste dali ovdje, onda i onda, zbog toga vas pitam, hajde da to sada dovedemo na neku ravan, definitivno, da li ćemo mi biti na bilo kakvoj takvoj ekonomskoj šteti kada je ova manifestacija u pitanju? Znači, tu moramo se bavimo brojkama. To moramo da se bavimo, konkretno pričamo. Ja počeo, zato ste tu. Ja bih počeo od toga da smo ove godine, mislim da je bio 12. januar, imali konferenciju za novinare gdje smo bili mi, Beogradski maraton i Skupština grada Beograda, odnosno gradska uprava, odnosno gradonačelnik Siniša Mali. Tada smo izašli sa konceptom organizacije ovogodišnjeg maratona, šta to znači konkretno, u smislu kompletne organizacije, koje su trke uključene i kako na koji način grad podržava i pomaže. Grad je stao iza ovoga. Grad jeste stao u ovom tehničkom smislu, to smo i rekli na takav način. Gradonačelnik je tom prilikom rekao da grad Beograd svake godine ima koristi od Beogradskog maratona oko 10 miliona evra. Na različite načine, naravno. Jedan je finansijski deo, to smo malo prepomenuli, znači povećana turistička potrošnja, ljudi koji dođu u Beograd ostavljaju novac u Beogradu. Da li su to restorani, kafane, hoteli, avioprevoz, naravno, također dolaze, većina njih dolazi avionima. Poseta, živne grad, da li je sladoled ili majica ili neka druga usluga, ali ljudi dolaze ovdje i ostavljaju svoj novac. Osim toga, veliki promotivni efekti se ostvaruju od organizacije Beogradskog maratona. U pozitivnom smislu, malo pre smo vidjeli kako Beograd izgleda. Ovakvu sliku je teško preneti kroz neke druge događaje, neke druge manifestacije. Jer Beogradski maraton u stvari jeste Beogradska razglednica. Što nam je Beograd lepši i uređeniji, zato i učestvuju gradski sistemi u pripremi i organizaciji same staze. Jer smo vidjeli da je Beograd mnogo lep, pogotovo iz vazduha. Sada je još lepši, tako je. Ta poruka se stalno prenosi. Znači, mi imamo egzaktne podatke u smislu PR i komercijalne vrednosti kada je u pitanju Beogradski maraton i u domaćim i u stranim medijima. Znači, u domaćim medijima je to negde preko 3 miliona evra, u stranim medijima preko 5 miliona evra PR i komercijalne vrednosti. Znači, ne dobijamo mi taj novac, nego bi toliko platili taj prostor kada bismo želili da promovišemo Beograd u svetu. A dobijamo ga zahvaljujući organizaciji vrhunskog događaja. E sada, velike su pare kada su reklame takvog tipa u pitanju. A evo, sad mi kolega kaže, ja to nisam znao, pa proveravam, evo pitam vas, Eurosport će da prenosi? Pa nas prenose mnogi, preuzimaju deo materijala, deo snimka i dogovorili smo sa mnogima od njih, tako da nije samo u pitanju jedna, ne idemo u tu vrstu ekskluzive, nego idemo u ono što je što veći broj televizijskih stanica, agencija koje to prenose. Mi ćemo ove godine imati oko 250 akreditovanih novinara, dosta od njih iz inostranstva. 250? Znači, to je također neka od brojki u okviru Beogradskog maratona i to samo po sebi pokazuje koliko je to značajno. Sa promoterom ovogodišnjim, sa Otomajorom, doće televizijska ekipa koja će to također da prenosi. Opet ta informacija ide u ceo svet. Kada je bio Carl Lewis ovdje pre 3 godine, AP televizijska ekipa. Ove godine je Javier Sotomayor, znači svetski rekorder u skoku. On još uvijek, da? On još uvijek. Ni manje ni više nego 28 godina. 245 cm, eto znam ga. To je, znate koliko je to isto? Znam, kad bismo preskakali preko zida ovog našeg studija, pa malo još. Ali znate šta, moramo i leđa i sve ostalo preko toga da prenesemo. To je ono što... To još mnogo toga preko leđa, to ja to uz pomoć dizalice ne bih prebacio, ali da, to bi on mogao... Taj čovjek je fantastičan, bio 600-struki svjetski prvak, još uvijek aktivni svjetski rekorder. Na što bismo se približio na nekih, čini mi se, 15 cm. Malo manje, malo manje. Malo manje. 238, znači... Tako je, bravo. A sve znate? Pa eto tako. E, sad, ključno pitanje, spremite se za ključno pitanje. Dejane... Moram da sugnem malo kafe onda. Ajde. Nikoliću, u kojoj ćete vi trci da budete? Osim što ćete trčati. Ja bih bio srećan da sljedeće godine na 30. Beogradskom maratonu na onome što će biti poseban događaj. Mi ga pripremamo već 6 mjeseci, znači celu godinu ćemo pripremati sljedeći 30. jubilej. Da učestvuje na nekoj od trka. Ove godine neću moći i to se retko događa da neko ko je direktor događaja da učestvuje u sopstvenoj trci. Zato što je to izuzetno teško zbog mnogih stvari. A čujte, da je vaterpolom bacili bismo vas u bazen. Pošto ne možemo u bazen, možemo da zbacimo na terazije. Biću ja tamo sve vreme, naravno. A, bit ćete vi, dobro. Od noći, od početka pripremanja, svega onoga što radi. Imate malo vremena sad ozbiljno za neku vrstu rekreacije. Vas lično pitam. Pomalo, da. Pomalo. Iskreno? Pomalo, da. Iskreno, dobro.
Ajmo ovako sada, vremensku prognozu da pripremimo, da vidimo kako je vreme danas. Nismo dobili ovog gospodina Jela iz RHMZS. Neko se, kažu mi, da se ne javljaju tamo, ali dobro, pokušat ćemo možda... Neđa se odmara za maraton. Neđa sada, možda vežba. Možda i vežba, da. Možda vežba, čovjek. A sad su u stvari idealni uslovi, znači... A sad je to vreme. U to vreme, tako. Realno vreme kako će se događati to i u subotu, tako? Tako je. Ajmo da pogledamo izveštaj o vremenu. I Lasta. Sponzor vremenske prognoze, saobraćajno preduzeće Lasta. U Srbiji danas pretežno sunčano i veoma toplo. Posle podne očekuje se prolazno umereno oblačenje, samo ponegde i ređa pojava kratkotrajnih pljuskova sa grmljavinom, uglavnom u brdsko-planinskim predelima. Duvaće slab do umeren južni i jugozapadni vetar. Najniža temperatura od 24 do 28 stepeni. U Srbiji sutra pre podne sunčano, sredinom dana u severozapadnima posle podne i ostalim predelima prolazno na oblačenje i osveženje sa kišom, pljuskovima, grmljavinom i jakim severozapadnim vetrom. Najniža temperatura od 10 do 16, najviša dnevno od 20 na severozapadu do 28 na jugoistoku Srbije. U petak sunčano i svežije, ali i dalje toplo. Najniža temperatura u većini predela biće od 18 do 22 stepena. Za vikend sunčano, temperatura u subotu od 24 do 28 stepeni. U nedelju i ponedeljak biće veoma toplo, maksimalna temperatura od 26 do 32 stepena. U ponedeljak povećanje oblačnosti, a na severu i severozapadu nešto svežije uz pad temperature. Usled očekivanih biometeoroloških prilika, izvesna opreznost se i dalje savjetuje srčanim bolesnicima. U večernjim satima tegobe su mogući kod osoba sa disanim problemima. Preporučuje se adekvatno odevanje u skladu sa očekivanim porastom dnevne temperature vazduha. Od meteoropatskih reakcija mogući su glavobolje i poremećaj sna. U saobraćaju je neophodna dodatna pažnja. Da, evo, mi smo sad malo pričali i dalje nastavlja pričamo o našem planu ovde za razgovor. A sada Lasta, izvolite, dobar dan. Dobar dan vama i vašim slušacima, gledalcima. Lasta danas 13.4.2016. vozi po redu vožnje koji važi za radni dan, što znači da u linijskom saobraćaju biće uključeno 527 vozila, a planirano 5344 polazaka. Do ovog uključenja prema pristiglim informacijama svi naših dispečerskih centara saobraćaj se odvija bez zastoja, kašnjenja i otkazivanja. Što se međunarodnog saobraćaja tiče, danas ćemo ispratiti Amsterdam, Pariz, Prag, Bratislava, Lion, Milano, Beći, Tlinc, dolazi iz Tlinca, Ljubljane, Splita, Ciriha i Rijeke. Za dodatne informacije o polacima, dolazima od Trosoka i cenama karata, naši putnici mogu dobiti tokom 24 časa na telefon 0800-334-334 ili 3348-555. Dežurna ekipa infocentra svim vašim gledalcima želi prijatan dan putnicima i voznom osoblju sretan put. Toliko za ovo uključenje, srdečan pozdrav iz infocentra Laste. Hvala vama puno i uvek imamo tu mantru i danas ćemo reći, molim vas, ovako vas molim, vodite računa u saobraćaju, kada bude Beogradski maraton, ne treba trošiti reči, tada će već to na neki način da bude već samo po sebi regulisano. Tako je. Tako je, tako da će svi trkači, svi učesnici, publika, svi će biti bezbedni i to će biti organizovano na tom nivou. Evo, gospodin Darko Glavaš koji sutra dolazi, direktor Beokoma, upoznao medije sa svim onim što su gradski sekretarijat i javne komunalne preduzeće uradili u pripremi grada, a posebno trase za 29. maraton kako bi što lepša slika otišla u svet. E, a onda sada se vratim na ovo upozorenje. Dakle, mimo Beogradskog maratona, kad smo sami sa sobom i kada sami odlučujemo nekim svojim stvarima koje ćemo raditi i na koji način ćemo raditi. Ne znam, mislim da bi bio dobar zakon da se uvedu kao u Rusiji kamere koje sve snimaju. To je dobro, da. To je fenomenalno. I to nije onda tužibaba, to nije cinkaroš, nego to je neko ko se brine za sebe, za druge, za decu prevashodno. I ako neko divlja tamo po onoj Borskoj, gde ja svaki dan prolazim gore-dole i prelaze, vidi ljudi da ideš svojom stranom puta, oni pređu sad. Jer ne može, zamislite, ne može da čeka 5 sekundi da zaobiđe autobus, pa mora da izađe u suprotan smer i da uzrokuje ne tako retko se događaju sa smrtnim ishodima na tom mestu. Eto, apelujem na sve vas da svi povedemo računa o tome, da ne bi morali da dođemo do nekih još pooštravljatih zakonskih mera. Vi ste dobro rekli, sve je stvar mere i odgovornosti, upravo ovdje je odgovornost u pitanju. Odgovornost? Prema sebi i drugima. Pa to se zove nivo opšte svesti, da ne ulazimo sad u tu neku doktrinu i priču i o toj filozofiji, to decenijima pa i stotinama godina se polako to gradi.
Dok se podigne na jedan stepenik više, treba da prođe mnogo godina. Ali hajmo nekako malo da ubrzamo to. Hajmo da smanjimo tu crnu stranicu koja se svakodnevno ispisuje najviše u Beogradu. Najviše u Beogradu. A eto, Beogradski maraton je kontra svemu, celo toj ružnoj priči, ružnoj slici koje svaki Velegrad ima, pa i naš grad. Ali ajmo, vi ste tu i zato vam hvala što ste došli da to podelimo zajedno, da prevagne to lepše nad onim što nije lepo. Hvala vam prvo na pozivu, zaista. Ta prevaga je u stvari deo ili učestvovanje na Beogradskom maratonu. Videli smo sve veći broj ljudi, sve više mladih, sve više devojaka i žena. To je ono što je za nas vrlo bitno. I sve više stranaca. I da poradimo na tome, to će biti reči u nastavku ove današnje emisije. Dolazi nam dr. Vanja Milošević, ginekolog akušer. Pričat ćemo, nastavljamo priču o abortusu. A to znači, hoću da kažem, hajde da poradimo tome da tih malih učesnika ima mnogo više do godine nego ove godine, a to opet samo od nas zavisi. Jel da? Tako je. Manje televizije, više šetnje. Hoće da kažete da maratončić bude što brojniji. A ima maratončića, da ih ima mnogo više nego što i sad ima. Pa zar to nije poruka cele ove priče? Tako. Hajmo na tome da porodimo. Ako smo zdrava nacija, ako se malo lišimo nekih, ustavno rečeno, lažnih zadovoljstava sedenja ispred televizije i gledanja svega i svačega, i posvetili se malo na pravi način tom problemu, slažete se? Naravno. Da se zna kada se radi. Pa konačno i to šetanje kroz šumicu i trčkaranje. Nećemo sada... Uz malo romantike i tako već. Ja moram da pasim. Pomenuli smo kategoriju za Kerala, da neko sad ne kaže šta ti tamo pričaš i tako dalje i tako dalje. Dakle, ja bih sad voleo ovako da završimo. Da repriziramo prvo ovu reklamicu Promo 1, da to pustimo ponovo. To je gospodin od koga kreće priča. Tako je. Da to repriziramo, da se malo onda ovde... Pozdravimo kako to dolikuje kad su pravi drugari i prijatelji u pitanju. Pa onda za kraj da pogledamo ponovo ovaj 28. maraton song za špicu. To je ono što smo lepili na špicu, znači on pod brojem 0. Ajmo prvo tu reklamicu broj 1 ponovo. Pažljivo pratite ovu poruku. Zovem se Joti Slobodan. Bolujem od multiple skleroze. Po medicini to je neizlečiva bolest. Ja pokušavam da pobedim trčanje. Ako mogu ja, možeš i ti. Možeš i ti. Kad mogu ja, možeš i ti. Kad mogu ja, možeš i ti. Možeš i ti, možemo svi! 29. Beogradski maraton. Neka to bude poziv, poruka. Ako ovaj gospodin sa multipleks ili već kako se kaže sklerozom može da to sebi priušti i da se bavi na ovaj način svojim zdravljem, pre svega koje je narušeno mnogo, onda zaista možemo svi, ili tako? Hvala vam, Dejane, puno. Hvala vam, Mišo. I obećate sada meni ovde pred svima da ćemo posle maratona ponovo se družimo, da vidimo kako je to i da pregledamo slike kad dođu nakon svi snimci, da vidimo kako je to. Sa velikim zadovoljstvom. Hvala puno. Još jednom, a sada da gledamo još malo te pesmice s početka ovog druženja. Kad je jutro sunce sneno otvorilo oko iznad Beograda visoko, visoko imalo je šta da vidi sa tolike visine grad se sprema da potrči u plave daljine. Poranio sa Beograd, umio se lepo, uskočio u patike, a i bos će neko. Obuko se u trenerke, šorceve i majice, šareni se od života, belog grada lice. Danas dižu se do neba, haju trku, svi zajedno.